Yeah! To je taj like. To je taj like i poštovani gledalci mog kanala, to je taj like gdje imamo samo, brate, 4 miliona pregleda nedeljno. Evo, nalazimo se u Tresi, jedno malo jezero koje sam ja lično napravio ovdje. Šalim se ovo jezero koje je napravio mali pokoreni patuljak iz Klagenforta koji je bacio svoju baču kada su ovi građani ovdje bili jako nekulturni, bezobrazni, bludni itd. I tako je nastalo ovo jezero koje je danas prelepo itd. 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 Vidite, nikog nema na jezeru zato što sam ja došao, naravno svi su se uplašili da će mi izotimati njihove sendviče, margarine, ali naravno to neću raditi jer sam ja jedan mali dobročudni tajkun, znači dobar čovjek, milijarder koji je dobar kao hleb, koji ima hard, odnosno koji ima srce i koji razmišlja o građanima Austrije i Koruške. Eto, pošto smo bili u Štajerskoj Gracu, sad sam malo došao u Klagenfurt i sve vam kažem, moj život Luka Mudžuričića je veoma čudan. Kao što je rekao pokojni Perikle, neka mu je laka crna zemlja još pre 4700 godina, sve je boje na svetu, samo jedan mecena, samo jedan Luka Mudžuričić, jedan kralj, najveća kralj, legendica i doktor za life koji živi najbolje na svetu, jer ako ima neko bolje koji je proživao ovozemaljski život, neko se javi na fiksni telefon u Klagenfurtu, a on glasi 663-88-44-552. Yeah, to je taj life i šta da vam kažem još, osim da sam prelep i da ste snimili moj styling, jeste naravno. A sam nosi samo Gucci jer Dušman je to muči, džemper mi je kalo kao Gucci. Zdravo, čale. Znači nema na sebi možda 15-20 hiljada u sportskoj varijanti, ali šta da vam kažem, ja s drugi način života ne znam, tako da, gracije i milo i hvala vam što pratite moj kanal. Bravo. Pozdrav za mog Savu, mog brata koji me snima. To je taj lajk. Yeah!